Njih je i 19-godišnji Saša Milić. Zvezda. Krug. Jako mi je teško objasniti nekoj osobi koja ima pet čula, jer ona nije u stanju da shvati to i mnogo bi trebalo vremena da se objašnjava i dalje ta osoba ne bi mogla da razume sve u detalje što se dešava. Na izgled kao i svi ostali mladići njegovih godina. Međutim, Saša je ipak jedinstven, jer ovo ne može svako. To su deca čudnovata, znate, vrlo čudnovata koji ne poštuju autoritete. Samouvereni su, često ne priznaju kanone i odbacuju pravila. Nisu skloni kompromisima i njima je nemoguće upravljati. Ali ipak, duboko su emotivni sa željom da pružaju ljubav ljudima oko sebe. Mnogi ljudi gledaju na oči i samo vide ono što vide očima, ali mnogo je zanimljivije i mnogo veće uživanje videti nešto što neki drugi ljudi ne mogu ako ne koristite oči. U tome jeste prednost ljudi koji imaju šesto čulo. Neki novi klinci vide ono što mi ne vidimo. Možda su baš oni kreatori nekih boljih budućih vremena.